desi, znam da se ti nisi subscribe-o na kanal, blago je. Gle, ovo brade, smijte se svi u komentari. Idemo na kupujem prodajem. K U P U J M prodajem. Kupujem prodajem. Sad ćemo mi da nešto samo nađemo. Praktično sve. What the fuck? Evo, kako se zove? Mašine i sve za pecanje. Idem preko bora i svoje sebe pravim bora. Dobra ću, sad trebamo nađemo neku dobru. Ove neke što su baš do mašinice za pecanje. Ne, seri brate, ovo nije loše. 1200. Čekaj, pa to uopšte nije loše. Još ja mislim da su... Fak, čekaj. Ako se stavi na šta... A, pa dobro, lija ruka. Opet ovo ti je 1200. Može brate, vidit ću da uzmem to. Da, od 1200 uopšte 1000, izvinite. 3500. Evo je 500 dinara, ali ovo nema udic, vidiš. Ovdje je samo mašinica sama. A ovdje je komplet, pa... Gdje je ono? Ovdje vam je komplet, sad ću da vam pokažem. Evo ga. Dve mašinice za pecanje, je li imala? Diskript, nije bitno. Ali uglavnom dobre, pa ima i ova. Koja dužina? Dve nove mašinice AB i 1000. Ne znam, veličina, dva prenos. Dobro, tri ležaja, fabrički napunjene najglavnom. Mula, zvane, dve, a, deset, mama. Sklanjanje ručice na dugme. Sklapanje ručice na dugme. Jo, a znam. Kapacitet, dobro. To sad nije bitno, sad možemo se vratiti. Kapacitet. What the fuck man, I says we hate, what the fuck man. Ajmo da se bacimo na live stream. Čemu, šta je ovo? Dva lajka, post, boss! Ovako imamo... Fuck. Najjač. Igzi. Ne radim. Jak? Gdje ćemo? Jel, ovo duksa, želim prije. Alo, bona, gdje ću ja leći?
čekaj, ovdje nema nikog. Dušane! Sad ćemo pravno se popenjemo gore. Ali jebote! Ali jebote! Kako je dođem, brate, do gore? Evo, došla sam do ovdje. Ali više toga ne može. Ja uopšte nisam na ovoj mapi. Back to home. Pa kvalite su samo... Ovdje... Noć 3... Ovdje... Sigurno mora da su negdje.
bolje, ljudi. Čekajte. Dopalim se. Alo, Bona, ja sam, što me ubijate? Jel ljudi moji, ja sam glupi, moja noć. Ma šta bre, Road, 60 subscribersa, bre, mi smo već prešli 60 subscribersa. Jel tako, ljudi moji? Uključi majmune, uključi slušalice, nemoj si glup. Uđi u party. Uđi u party. Glup. Ajde, lajku live, lajkuj. Uđi u party. Lajku. Uđi u party. Glup. Match. XD. Little pump. You just having fun. XD. Ajde brzo ko svi koji gledaju neka lajkuju live. You. Real. Samo reci gde ste. Ovdje vidim da ništa. Ovdje nije sigurno. Reci da je Steven ti ja. Duksa. 0, 3. 2, 3, evo. Uključite mikrofone. Pa uključi mikrofon! Alo, klošar, uključite mikrofone! Reci strahnje. Reci. Thank you.
pa. Ne pucaj me. Prestanite da me pucate. Daniele, like live i grek... Prestanite. Dušane, prestani to da radiš.
Daniele! Prestanite više! Ljudi! Su retardirani, ono. Voj! Pokazat ću... Ja ga vidi došli. Ajde prestanite da me pucate, koji vam je, evo te ja sam. Uf, nemoj mi reći. To opet radi internet. Da, evo ga. Uuu, ide su... Personik bez rađenje. A ne, opet internet. Da. Vukli li ovo iz partije? Ne. Opet će gubi, a? Ko me puca? Ko te ne puca? Mene jako brate stano... A te do... A da, zašto je došao iznad mene? Sačekaj da uzmem. Šta da uzmeš? Pa brate nisam uzao puške, ti me pucaš. Ovdje kod na, ovdje kod gdje sam ja nema taktika. Nemoj, nemoj. Ajde ti mojmo, ajde ti mojmo, ajde ti mojmo. Pustit ću te da popiješ čak čak, ajde ti mojmo. Nije čak čak, nego čak čak. Ajde, hoćeš? Daj mi čak čak. Daj mi ga. Ajde idemo po čak čak. Alo, a igramo u timu, naprimjer ja i Strahinja protiv tebe i protiv Kokanovića i Daniela. Moš, moš. Čekaj da vidimo, a idemo sami za misli. E, evo ti čak čak, duša ne. Nije čak čak, nego čak čak. A to ne vez, ne vez. Nije čak. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne treba meni čak čak. Da vidim će ko biti, igramo, igramo. Ne, ne, za duše što si me ubio, zato što dobit ćeš brži health. Ajde, ja i duša na vas dvoje. Čekaj, čekaj, idemo zimi zami zoom da vidimo ko će skin. Ko me puca sam? Ajde. Recite mi da ste stavili papir ili kamen, može? Može. Zimi zami zoom. Šta se stavili? Papir. Kamen. Dušan će sad reći papir. Ja sam nije stavio. Šta stavio? Ja sam papir. Ja papir. Strahin je isto papir. Šta je Vuk? Ja sam kamen. Šta? Znači ništa. Prestani da me pucaš! Pa da ti obnovi HP. Čekaj. Eto. Ovako. Sad je bolji HP. Idum. Šta? Ja sam sad papir, kamen, ja sam sad kamen. Ti strah i ja. Kamen isto.
Isto kamen. Pade. Zami zoom. Šta je? Kamen. Ja. Papir. Ja isto kamen. Šta je stavio Vuk? Makaze. Šta? Šta ćeš, list ili kamen? Igaj. Koji crni list? Koji crni list? Papir ili kamen, reći šta ćeš? Papir, kamen. Ko bre? Ti! Ja sam rekao makaze. Meni ću tale makaze. Alo! A gdje je Vuk na vas dvoje, zato što ja s traje ne vidim nickname. Neću ja da imam s tobom. Neću da imam s tobom. A ja i dušu na vas dvoje. Ja neću s tobom. Kako, ja ti znaš kuko mi baguje. Kuko mi baguje? Strada ćeš ja i tišnije protiv njih. Ajde. Aj, strada vas dvoje. Vuče, ali ti lajvuješ? Da. Da. Znaš kako se... Trebao sam možda bolji skin za lajv. Znaš kako se Vuk juče istripalo? Kaže, kaže, jedan lik je napisao, Vuče, ti znaš da igraš, ali ove je Rivard, ne zna da igra. A to je sve vreme moj brat pisao. Je, bure, znaš vam se čodim ti Vuče? Opa, da proti koga se bori? Ivan Drago. Upustam pesmu. Ne. Vuče! Neko mi je... Mami! Gdje si štrajao? Sad ću dođi! Tom, tom, tom! I samo da kažem, nema što gušenja! E pa, gotovo sad. Dušenje meni je slušao gotovo. Pa nema štrajao što gušenja. Aj, eno ga štrajao, štrajao si... A brate, ja moram da igram ili sa Dušanom ili sa Vukom. Zašto vama vidim nickname? Vuku ne vidim. Neću. Ovo je straj ne vidim. Neću da imam s tobom. Dušana, aj ti. Ajde, onako Dušana, please. Da bi mogli da igramo 2-2. Tu ti je strahinja. Ne mogu sa strahinjem da igram jer ne vidim nickname. Tu sam označio sam, tu je on. A sve jedno, nećeš mi stalno označivati. Pa pratit ćeš ga, ići ćete zajedno, izvi, molim te. Pa ako me neko ubije, pitan ga gdje je, prvo i vi ćete znati gdje je. Pa mi vidimo njegov nickname, na primjer. Už koliko baguje? Strajo, gdje si ti? Kod tebe kući. A stavam, strajo, gdje si des? Otkud znam, dole. Ode, Vuk! Ajde ne, Vuki, ti mašin, brad. Ajde, nismo počeli još. Koliko vi, nego, ja najbolje znam Miša. Brate, ja ne mogu, brate, da igram, Niša, Nifsa, sa strajom, čekaj. Brate, što? Mogu ja sa Dušanom ili sa Vukom da igram? Neću s tobom. A moram da... Bogače ljudi... Nema moje mi ti i en više. Ljudi, ko hoće poslije da igramo squad? Kako kad nas ima, ne možemo da igramo četvora. U stvari možemo. Pa kad ću četvora mogu? A ti ovog mislim?
Leti može koliko god hoćeš. Ne me čujete? Ali on je rekao skvad. Da. Pa da znam. Ode. A prestani Daniela, nismo počeli još. A kad počinjemo, brate? Pa pitaj Kukanovića. Kukanović, kad počinjemo? Kukane, kad počinjemo? Eno ga straja. I rekli smo da nema rušenja. Ja ništa nisam rušio. Gdje si ti stradao? Naprimjer Daniel, ja ne znam gdje si ti sada. E, ja ću budem AFK, moram jede. E, pa ja znaš šta ja tek sad jel. A kad počinjemo, brate? Strahinja ide da jede. Ajmo ja i ti onda da odigramo duo. Ko? Ja i ti! Ajde, a šta se dušimam? Pa viš da se ne javlja. A njemu je teško zato što on mora da drži sve ovo celo. A daj ti malo, čekaj, sve ćemo da ga zovemo. Dušane! Dušane! Ne javlja, šta je duo? A Livo je skritiva. Sad čekaj. Daniele! Daniele! Ajde, dame si duo. Ajde. Nemoj to da radi. Nemoj to da radi. Alo. Čiji je tu telefon? Alo, gasi ga. To je moj telefon. Dobro, puštam muziku, ajde šta sam. Ugaši ga. Dobro, puštam muziku. Ooo, vrata, moj telefon. A, alo, klikni ready. Dobro, evo, jer imaš ti ovo? Ovaj sprej. Rekli. A da, sprej vi sad ne mogu. Jer imaš ovo? Imam to. Evo, igram igrice malo. Nemoj to da radiš.
Idemo u Riski. Ajde. Što? Gde ćemo? Pa u Riski. Moj toren. Moja kuća. Ne, stvari, evo tebi toren, u torenju stvari. Neću toren, neću toren, ja sam pre tebe rekao. Dobro. Epic Scar. Help. Idem. Gotovo je sve, spasio sam sebe. Jer imaš medkit, brzo, bandaže, nešto. Medkit. Daj. Daj ti meni malo metkove za tactical. No, ne, nijem, brate. Brate, ovog lika sam bukvalno sve metkove istrošio. Jesi ti bačio bombe? Evo ti ovo, desu. Jebo me desu. A pinguš ih. Označio sam ti, brate mili. Sad će me ubiti, brzo. Jebo te. Desu je te označio. Pa brate, šta misliš, da meni sve jedno? Noko. Ajme, brzo, brzo uzmi karti, karticu. I uzmi mi assault rifle. I burst assault rifle. I burst! Običan assault, običan. Gde je, uzo ga je. Eto ga levo! Aha. Ne mogu sve da nosim. Ne, nemoj da trošiš metkove, to je moje. Pa, mama. Ne troši metkove na ono što je moje. Dobro. Pa jedino ako potrošim metkove na Skaru, sveši mi Nenci. Upali map. Tu je, sad ću ti ga pingam. Dobro, vidim. Ostavi mi taj chest, ako unutra ima taktika, onda ću ja da uzmem, zato što si zaboravio da uzmeš taktika. Mislim, nisi imao mesta, lajde. Ima tamo zeleni taktika, ali mogu sam da ti bacim ovo, ne znam samo zašto će ti te dve puške, lajde. Zato što imam nemam taktika. Uvod, brate, ajde osvijete lepše od slag. Ajde, I am unlucky. Ostavio sam ti tu. Jesi uzao? Jesi, dobro. Samo ga skloni marker. Idemo tamo gdje on je čest. Lik.
gde je leđa? Ko šiša leđa? Ubi ga! Brzo! Leđa! Ubio ga! Moram ovog, stani se! Iši ubio ovog ti drugog? Nisam! Kad ti kažem lijepo li... Aaaa, sada Bog umro, leđ. Pa ubio sam tog sa leđa i nekoga hila, brat. Jesam, u zadnju. Ozbiljno ti kažem, ubio sam ga i nekoga hila. Gdje ćemo? Gdje će, aj sad izlet. Opa. Izlet, idem plan. Gdje? Uuu. Ne tu, označio sam ja. No. Ja ovdje idem, ti idi ono kuću pored. A pazi, neko ti ide na kući ako ne znaš. Fuck. A vidi ga što beži. To što ću ja se dobrem tebe baš briga. Lik je tamo, ako sad ne nađem isto. U onoj kući tamo koji si ti htio da sletiš. Vidiš da je slomljen krov. Dobro, dođi kod meni, brzo. Brzo! To pravi taktikal. Eno ga! Označi! Eno ga! Označio sam tebe. Ja ne mogu da... Ja ne mogu nikako da pomogu da imam 7 HP-a. Pa umret ćemo oba dvojice, jedan sam. Ide dole, ide dole kod tebi, pazi. Imaš li ti oružje? Ne. Kako imaš plavi taktikal? Kako ja, što su žima? Dvojica su bila, pa. Kako, ajde, ready up i sad reci lepo, gdje ćemo sretimo da nema ljudi. Svuda ima ljudi, brate. Pa baš zato! Neću da idem u riski stan, propali riski. Pa
Jedem u jednu kuću. Koju? Ti... Idi, ja idem u kuću sa 3 česta. Neću tu, sačekaj, znam gdje ćemo. Uzet ću ti telefon ako se budeš grao. Kada je da potala jednu Denisa? Mama! Šta ima da se... Gde ćemo, kako ćemo, šta ćemo? Ajde idemo u waiting woods, u waiting woods. Ne idemo u waiting, ja sam znači gdje idemo. Gde? Druže, pa znaš ti gdje je to? Evo ima 98 ljudi. Ja sad samo čekam sad će se neko poubijati, a nisam ni sve to. Pleasant Farm, ono. Ono te avioni, vano, ono mi Dubaj, o, čupe stari, o, jeste sad tamo. Lada sad niko ne ide u riski, nema nikog u riskiju. Ja sam u ovoj kući, ti ne smiješ u nju. Dobro. O, šta sam sve dobio, brat. Ti da znaš moj lot. Imam. Ono što te povuče, čekaj. Napron gun, gun, to, zeleni snajper, plavi pump, 3 bombe i Assassin rifle. Nije Assassin, nego Burst Assault rifle, a ne Assassin. Assassin rifle. Ja ću ga tako zvati, Assassin, zato što je Assassin. Lama! Ja našao lamu. Epic Scar! Evo ti ovo, ja imam Epic Scar, mene boli ovo sad za te. Dobro, mene boli ovo, ja imam Epic Scar. Naš sam lamu. Pinjaku. Legendary chests. Imam nešto za tebe, bro. Daj taj snajper ovamo. Jo, kakav snajper? Sad sam, vidiš tamo kod onih kola, tamo da su te ona bomba. Tu je bio legend chest. I ga ostavi.
Oba dvoje imamo epic starove. E, sad... Ovaj čest je moj. Dobro, ajde. Ja sam tu za podršku. Čekaj, nemoj još da ga otvaraš. E, gotovo. Ja imam bolju stvar od pampa, pogledaj, ja imam plavi pamp. Dođi vamo, ja sebi idem da pretvorim ovu pumpu u epic. Snajper, aj, neka mi bude plavi. Evo, samo dozvam epic snajper. A. Ja moram da odem do one planine, na onoj planini ima leđi čest. Nemoj da ideš do planine, ajde ostaj u leđi čest, idemo. Čani se i onako u leđi čest uvek se dobije big shield, tako da je meni baš potreban big shield. Meni je ogromno potreban, zato što ne mogu sa 100 HP-a i 50 shielda. Nije dovoljno, brate, neki likovi... To imaju, a ja sad ne, a mi je zdi jedan dobar loot, ali imaju više HP-a. Džabe. Jeste, baš se odavde vidi da je ono leđi, da je ovo leđi čest. Sve jedno je vidjet ću što je u njemu. Scar! A znao sam da ima big shield. Imaš ovdje čest. Iza tog drva, ovdje imaš čest. Dobra, ne hoćeš da ga otvoriš. Da ga otvorim, izvini, molim te. Brate, mogući imam te oko roku, ja mislim... Ovo je moj čest, ovaj dole. Ne! A šta ćemo s ovim skarom ovdje koji je ostao? Jer treba šilta, imaš tamo slurp kombi. Al gotovo, jer ga je zona sad pokupila. Tako će ga odznačiti. Ne treba, treba mi samo big shield. Čekaj, ovdje sam ja bio luta, provjeri da li sam ostavio big shield. Ako nema big shielda, jedi pečurke. Nema, jedi pečurke. Ajmo u zonu. A? Ubio. Alo, moj lik, moj kill. Alo, moj lik. Ne može da ga luta, što je moj lik? Uzmi snajper. Evo ti plavi pump, uzmi ako hoćeš. Pozdrav Janko, ne, seri. Alo, gledam Janko stream. Alo, i ti u isto vreme streamaš.
Ajde dođi zato što, dođi vamo. Možda niko nije ništa luto zato što ja zadnji put kad sam, jeste. Ja prošao kroz... Požuri, kreće zona. Opušteno imamo vodu, put kroz... Aj sam požuri. Moći... Ićemo po vodi. Ajde požurljamo. Neko nas puca. Hopa. Sad ću ja njega snajperom. Ima se bek preko ja. Copyright. Čekaj, jer samo ono je sigurno... Moj kill, moj kill, daj ostavite metku. Imaš metku za snajper. Ostavi. Dečko misli da ima dobar loot, a loot mu je za jedan, brate. Imao je, brate, 19 metkove za snajper. Ali ima ti riba za shield. Ma bilo je to davno, da smo bili mali, kad izađemo na polje. Evo ti plavem. A dobro, šta ću ti kod ima? Škola. Šalina u krugi, da to vrtiće od vani, da nam se da pa sam malo, da mi je da ne hvali. Sunce ovi ljudi, da nas ne nali da, da ovo neke tako, uzgledaj do ne pari. Šalina u krugi, da to vrtiće od vani, da nam se da pa sam malo, nemoj da ideš na ovaj drop. Takav drop? A, ne, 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 ne. Idem na brod. Kako znaš? Pa jedno ga. Noko. Ne, znaš koliko sam ga družio u glavu ispucao, skinuo sam 50. Ajde, dat ću tebi zato što imaš loši loot, bez uvrede. Zato što ja imam ovaj... Imam ovo, imam epic sniper, imam epic pump. Imamo ovo. Ja imam ovaj ljubičasti salt rifle, plavi snajper, ovaj buzu salt rifle, ljubičasti i imam ovaj pump shotgun, ljubičasti salt rifle, sad ću to. I med kit, imam 4 med kit. Ja imam ovo, imam epic snajper, imam epic pumpu i epic scar. Oskar, nisi tu, na bojedi, ja... Crap on gun. Grappling hook ću da žvati. Kada je ništa, to pije isti luk. To sam ništa, na jednu pesmu sa tvoju rade, recimo. Stream alive, pa će dobiti copyright, tako da. Nemoj da puštaš. Neću dobiti tako ja prema. Nema vesu. Šta? Nećeš dobiti kopi. Nema veze, rekao sam. Dobro. Super ti taj backpack, brat. Nema nikog, ne idem. No, zašto je bolji epic sniper? Zato što može dalje da cilja i helta više... Skida. Sad! Alo! Možda bi nam. Možda. La la la!
Neka se privalo sirena, sad sam ovaj radi zara. I to nije grek, krivam bazenu ko sirena. Ja baš mogu sve, što u teru biti jedna. Ja punim sada sve sirene. Tebe je pogodio? Da. A si možda vidio gdje je metak otiš? Ne. Jednog. Označi. Ti to pucaš. Samo da gubim, please. Sakri me ispod. Evo ću. Noko sam ga. Ne igram sat vremena. Evo ga. Molim. Sad ću da ugasim. Pazi, ovo ima 10%. Gdje? S koje strane lupa? Jer vidiš? Gdje ga? Ja ne mogu više, ajća! O, brate, kako mrzim!